I bubamara voli žmurke. Ajde da nađemo bubamaru, ona se uvek negde skriva. Gde li se sakrila? Gle, ovo je žbun se mrda. Evo je! Tu si, bubamaro. Hoćeš da igramo žmurke? Da. Hoćeš? Ajde, ti se sakri, mi ćemo da brojimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ko se nije sakrio, magarac bio, tri put žmurio. Da nije ispod ovog žbuna? Nije. Ajde, vidimo ispod ovog, da se nije tu sakrilo. Pa nije ni tu. A da vidimo možda da nije ispod ovog. Evo je. Bravo, bubamaro. Ajde, bubamaro, ćemo opet igramo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ko se nije sakrio, magarac bio, tri put žmurio. Da vidimo da nije... Ponema je ispod ovog žbuna. Čekaj, čekaj, sad ću ja tebe da nađem da nisi možda... Ma nije ovde, gde li se sakrila? E, sigurno je ovde, pazi. Evo je! Hoćeš opet igramo? Ajde. Ko se nije sakrio, magarac bio, tri put žmurio. Ajde da podignemo sva tri žbuna odjednom, pa da iznenadimo da je nađemo. Jel važi? Ajde, jedan, dva, tri! Jo, nema je. Pa gde je? Gde se sakrila? Pa gde je ta bubamara? Jo, evo je, iza oblaka, ja... Šta se desilo, pala bubamara? Nešto se desilo, da se nije povredila. Jao, povredila je krilo. Mama, mama, brzo, bubamara se povredila. Evo me, stižem. Prvo ćemo da operemo ranu. Bravo. Onda ćemo da stavimo flaster. Bravo, mama. I misliš da će to da uspe? Naravno da hoće. Evo je bubamara. Sad možete opet da se igrate žmurke. Jupi!